Celovitost teritorije kao temelj međunarodnog prava nekome pre 10 godina nije bila važna, ali činjenice ostaju činjenice i njih neće promeniti protok vremena, rekao je Vučić, neće biti ni zaboravljene, ni promenjene, iako smo se uverili da su u periodu iza nas, podsjeća predsednik, na štetu Srbije pogaženi mnogi, ne samo međunarodni dogovori, sporazumi i odluke, već i brojne rezolucije Ujedinjenih nacija. Pogažena je povelja Ujedinjenih nacija. U članu 2 stav 1 povelje proklamuje se pravo na suverenu jednakost svih članica kao ideja zaštite teritorijalnog integriteta i političke nezavisnosti država. Rezolucija 2625 Generalne skupštine pod nazivom Deklaracija principa međunarodnog prava o prijateljskim odnosima i saradnji među državama u skladu sa poveljom UN iz 70. godine. Rezolucija Saveta bezbednosti 757 od 30. maja 1992. godine. Rezolucija Saveta bezbednosti 777 od 19. septembra 1992. godine i Rezolucija Generalne skupštine 47/1 od 22. septembra 1992. godine. Rezolucije Saveta bezbednosti 1160, 1199 i 1203 iz 1998. godine. Rezolucija 1239 Saveta bezbednosti UN od 14. maja 1999. Rezolucija Saveta bezbednosti UN 1244. Srbija u političkoj areni izdržava borbu sa velikim silama. Mi se ne borimo ni protiv koga, ali protiv nas se zajedno sa Prištinom, kaže Vučić, bore i Vašington i London, svuda i na svakom mestu. To je njihova politika. Mi nema tu velike filozofije, nemamo tu šta ni da se durimo, ni šta da se ljutimo. To smo videli pre 20 godina kada su napali ovu zemlju, bombardovali ovu zemlju, izvršili agresiju na ovu zemlju. To smo videli pre 10 godina kada su dočekali, videli raskol i slabu Srbiju, raskol u srpskoj vlasti, videli da ništa nisu u stanju da urade i onda su doneli odluku da tog dana proglase nezavisnost Kosova i da to guraju dalje. Sad se postavlja pitanje šta je to što je budućnost Srbije i šta je to što mi treba da radimo. Da li da se durimo, da li da pokušavamo da dobijemo bitke koje ne možemo da dobijemo. Srbija koju 10 godina pritiskaju da prizna kosovsku nezavisnost i dalje se bori da nađe rešenje kojim će podjednako nezadovoljne ili zadovoljne biti obe strane. Hoću, poručuje Vučić, odgovarajući na pitanje Studija B o budućnosti Južne srpske pokrajine, da rešimo taj problem, iako znam da će svi koji su od toga bežali odmah reći kako bi oni mogli bolje. Srbija hoće mir, Srbija hoće stabilnost, Srbija hoće kompromis, Srbija hoće dogovor. Ali dogovor mora da znači, dogovor nije bit će onako kako vam ja kažem, nego je dogovor malo mi, a malo vi. Pa malo da vidimo šta ćemo sa ljudima ovde, pa šta ćemo sa ljudima ovde. A kako ćemo to da živimo za 5 i za 20 i za 30 godina? Pošto takav dogovor se ne pravi za 3 dana, nego se pravi za narednih 100 godina. Pa će onda neke nove generacije da prave svoje dogovore. Moramo da brinemo o budućnosti Kosova i Metohije, ali i kompletne Srbije, da se bavimo rešavanjem najvažnijih konkretnih problema, kaže Vučić, kao jedan od najvažnijih prioriteta izdvaja lošu demografsku statistiku. Mi danas imamo 99 stanovnika manje. I svakoga dana po 99 stanovnika manje. Gledat ćemo da to malo spuštamo, da bude po 98-97 stanovnika manje. Dakle, svakoga dana 99 stanovnika manje ima Srbije. Pa slušajte, kad padne avion, ako je istinita vest o padu aviona u Iranu, pa idu hitne sednice vlade, jeziva tragedija, strašne stvari se dešavaju. E, zamislite da vam svakoga dana padnu po dva velika aviona. E, toliko mi ljudi gubimo svakoga dana. A ne pitamo se možemo li i hoćemo li nešto da promenimo. Tehnički pregovori Beograda i Prištine u Briselu biće nastavljeni 26. februara. Srbiju će predstavljati direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić, a razgovaraće se o zajednici srpskih opština, diplomama, registarskim oznakama i drugim pitanjima, kaže Vučić i poručuje da očekuje da će uskoro biti nastavljen i razgovor na najvišem nivou između njega i Hašima Tačija. Mi smo, kaže, uvek spremni da odgovorimo na poziv evropskih posrednika koji očekujemo, ako ne do kraja ovog, onda tokom narednog meseca.